U najnovijem izdanju popularne emisije Narod pita voditeljka Maša Mihajlović ugostila je Nenada Aleksića i Uroša Stanića, a ni sinoćna dešavanja nisu prošla bez skandala jer su se bivši cimeri u nekoliko navrata sukobili pred kamerama. Na pitanje voditeljke o navodnoj preljubi s Mionom Ša je odlučno demantovao ove tvrdnje ističući da je bio pred razvodom i da je Miona ostavila svog tadašnjeg partnera. Uprkos ogovaranju Ša je istakao da mu nije stalo do tuđeg mišljenja i da ne želi da komentariše druge ljude, posebno odnos bivše supruge Vanje Ignjatović i Stanislava Krofaka. Nisam iznenađen što su me ogovarali Kačavenda i Ša, koji je načinio preljubu s Mionom, rekao je Uroš. Nisam načinio preljubu, bio sam pred razvodom, a ona je ostavila momka. Ljudi misle šta misle, rekao je Nenad. Stanislav je rekao da se čuo sa Vanjom, rekla je voditeljka. Šta ja imam s tim, neka rade šta hoće, njihova stvar, kad je upao. Momak nije ništa detaljno pričao, mene stvarno ne zanima, ludeo sam kad su se podržavali, ali kad sam izašao mi ona mi je pokazala da mi je lojalna, nemam potrebu da ih komentarišem, besneo je reper. Smatram da su Stanislav i Vanja samo prijatelji, spojila ih situacija, nije lako. Kad te neko odbaci, a čekaš tu osobu. Ša ne smije da priča o Vanji, upleo bi se u laži o Stanislavu, neće da priča jer je iskompleksiran, neće da to vide ljudi, rekao je Stanić.